Oameni de șov, și nu știu ce post. Pustuși. Și tu de așa. Pustuși. A, uite, Agana. Hai, de ženo. Hoće još neko da veća. Neko da pojede nešto za kaki, da piške po bubicu. Da malo odrema. Ima svaka pravo. Da, svaka pravo. Po jednom. Može. Ja da, u svakoj pauzi po jednom. Moram posle jesti. A posle idemo majonez. Majonez je lepo. Što bi rekli. U moje pa ja bi... Da. Ajde. Ajde. Može, brojte. Šta da rema? Opet isto. Da, još na 150. Ne znam. Koliko? 50? Još broj ti, ajde. Ajde. 3, 4 sad.